Valjevo se ovog vikenda počele čuvene tešnjarske večeri. Promenjena je lokacija letnje scene, ali to nije smanjilo interesovanje Valjevaca. Broj odazivaju i uključuju u humanitarnu akciju pod nazivom Ledeni izazov. A sad, pravila su sledeća. Poznata ličnost dopusti da je neko okupa kofom ledene vode, a zatim treba da izazove drugu poznatu ličnost da učini isto, kako bi se kampanja što više širila. I eto, možda stigne i do nas. Ja se družio sa Beograđanima koji su želeli da saznaju kako da uz pomoć drevnih mudrosti rešavaju svakodnevne probleme. Veliki hrišćanskih praznika označava početak jeseni, preobražava se i list u gori i kamen u vodi. NATO Evrope u Berlinu. Sjajni Velja danas pliva u kvalifikacijama na 200 slobodno, pa se nadamo naravno da mu je ostalo i snage za nove podvige. Inače, Radio Televizija Srbije direktno prenosi finalne i polufinalne trke. Anđelka sa nama jutros. Evo, ono što je u dokumentaciji nije u stvarnosti. Ono što je u stvarnosti ne bi smelo da bude u dokumentaciji. Da li će priča koja sledi napokon pokrenuti pitanje odgovornosti i onih koji prave projekte, onih koji grade i onih koji izdaju dozvole? Pričamo sa njom. Dobro jutro, Ivana, dobrodošla. U saradnji sa našim Big Bandom. Jeste. Da, bio je single Iznad oblaka kao nova pesma, koju sam i pisala negde inspirisana tom saradnjom sa Big Bandom. U tom duhu. U muzici koju ja radim, tako da evo u ovom trenutku. Nekad bih rekla imam 15 godina, ali sad imam 15 godina rada. Razlika je ozbiljna, da. Pa dobro. Snimila do sada. Do sada. Pa ima jedno... Tačan broj. Pa dobro, nije to nešto sad zastrašujuće mnogo. Ne... Treba da prestane. Pa i ne treba, da. Da, da to da je pozitivno uzbuđenje to... koje... Predlažem, mi sada pogledamo spot, a ti par reči, evo samo reci o njemu. Jeste. Ovo... U Obrenovcu počinje gradnja prvih 9 od ukupno 69 kuća za one koji su ih izgubili u poplavama. U raščišćavanju terena građanima će pomagati pripadnici vojske. Do zime svi čije su kuće srušene dobit će novi dom, obećavaju iz vlade. Idemo odmah u Obrenovac, gde su u promotivnim emisijama, a šta god uradio. Veljo, sve čestitke, naravno želimo ti i danas puno sreće i uspeha. Hvala što ste bili sa nama ovoga jutra. Sutra u 6:05 se vidimo ponovo. Prijatan dan.